Kaka je situacija, ma izolacija. To znači bit će hitova, komedi poslo bitova. To šive se repetiro, kad će ako neće sad. Moram stare izbrisat, ne može mi više stat. Gigabajt, terabajt, izolacija. Raja, fantazija, le kolektivna inspiracija. Pa svako snima, neka nek ima. Neka stoji, nek se vidi ko na sceni ima primat. Zove me Raja na Viber, zove me rodbina. Na šta bi sad trebali urad? Bendovi što nisu bili niđe 10 godina. I oni nešto kače ako neće sada kač. Ofirna situacija. Kombinacija, frustracija i loših rima. Kaka je situacija, ma izolacija. Demokracija na aparatima. Kaka je situacija, ma izolacija. Kaka je situacija, ma izolacija. Kaka je situacija, ma izolacija. Kaka je situacija. Kaka je situacija, ko da je racija. Niko ne smije izać vani u kuće pozatvarani. Vani pusto pogotovo dok je mraka. Niko ne smije rad, al smije rad banka. Sve je realama da izgleda ko bajka. Virusa je svečano, dočekala stranka. Ostanite kući Raja, govori mi Hanka. Zove me da perem ruke analitičarka. Studio diskoton, uzo sam mikrofon. Donio ga kući u izolaciji, sa vježba uči. Da budem cool, otvorio Red Bull. Da bude slađe od brude uzo ganđe. Kaka je situacija. Ma izolacija, kaka je situacija, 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 ma izolacija, kaka je situacija. Kaka je situastik, fantastik. Toliko igro plejke da sam pokvario joystick. Kapuram ko kapuraš, ali imam svoj štih. Na očima mi čale, a u rukama mi joystick. Dili dilema sve, ista šema ste. Puno problema sve, a rješenja nema se. A stih i dobar je na izvozima tema se. A sve nema se, novi album sprema se. Da dobro čuli ste, izaće još jedan album oko dvice, onda EP oko 7. A sutra još 2 i na svakoj loš sam. A kao takav reper ima opet košmar. Gaga piše vers dok se usput rade poslovi. Bruda snima album, dvije nove pjesme poslomi. To šive se repetiro, kad će ako neće sad. Moram stare izbrisat, ne može mi više sad. Gigabajt, terabajt, izolacija. Stih i fura špicu, spucala ga inspiracija. Pa sada snima, neka nek ima. Neka stoji, nek se vidi ko na sceni ima primat. Kaka je situacija, ma izolacija. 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 Thank you.